non si mi va a telefona. Šta ćeš da jedeš? Sugo, a? Malo. Šta to meni četiri, ja sam već otišao u kurac. Pa dobro, tebi dao. Osti ludi. Ja ne pijem, brate, pet godina. U pušioni. Šta radiš? Okej, ja sam posle tebe. Ja sam rekao da je posle. Dobro, ja sam posle tebe. Ima li još ko da se javi, kažu? Ja sam posle tebe. Ćeš tamo? Čekaj, Anita, ja sam posle tebe. Pa je Zvezda posle mene. Okej. Koji ja sam posle sebe? Ja sam... De? Vidi ga Maturić. Ja hoću dva telefona. Ti? A ti? Sam jela prije, neću hvala. Sigurno? Ne, jela sam malo prije. Sada sam, ja pojela sam cijelu pasu. Cijelo se pojela sam? Cijelo. Hoćeš negdje druga sada? Ajde. De? Mogu bijeli pati. Zna. De? Ajde tamo na zavitori kod bebi. Okej. A, taj, gotovo. Bebice, što spavaš tu jedno? Beboni, dom Beboni, gde si be? Ćeš da jedeš malo? Sigurno neću ništa. Ne, samo ti jedi prijatno. Joj, ukoče mi se, dobro sam se otkočio malo. Ovo ti je ladno ili ne lezi? Ne, nije uopšte. Kako? I prođe tako još jedna žurka. Baš je bilo dobro žurka. Znači, pobedio sam, a? Bukvalno si pobedio, kako si nas zasnio, joj. Prezanimljiv si bio. Ti si baš zanimljiv, isto ko ja. Kad popijem, prezanimljiv budeš. Baš ono, budeš vreći. E, da li sam bio i prošli put? Kako je stanje došlo, izgleda da ću morati ja da pređem na Goranoj pivu. Nije ovo što je loše. Ma nije, ali gadi mi se pivu. Meni se gadi alkohol. Ja mrzim alkohol. Užas, užasajam se. I sad kada ovako umiksujem... Dosta bude slatko, ne mogu da kažem. Naravno, pa ne, da. Ja sam probao sve moguće šta, pošto mi sve je gadno. I onda brzo popijem i napijem se kokretan. Ja mi ne prija. I onda sam došao do votke i jabuke. I kad sipaš pola votke u veliku čašu jabuke, osjećam kao da je sok. Stvarno? Da. I onda ga ja sljuljam dve, tri čaše kao... I to je to. Jer ja samo mogu da... Ja moram da preskočim od početka kad piješ da se napijem. Taj deo što pre da preskočim. Ja ne uživam to. Možda mi čupo je posvjetio pjesmu, noću, pjesinu. Što je ono? Ja ću čuo. Nisam. Možda pjeva neku pjesmu. A to je dobro. Princeza moja, nešto tako. Gleda put mene, evo, svi umrli od smijeha. A. Tako nešto ide pjesmu, ne bila svijeha. Ja nisam ukrala te loši. Mi pričamo o krađi. Mačica kaže ukrali. Evo, majko moja, evo reality opet. Ja sam rekao što je ukrali. Samo smo bili na žurci, van reality. Ili da se opriše dobro. Nešto ispod, u stvari, ili ispod bule će. Da se ti ispod nule napolje. Da. I ona se smazla. Što sad da spavamo sutra? Da. A kad si gledala? Nije, zanima mi, pa malo nađemo krivca. Kad si primetila? Što ti mene sad dopadaš? Ja sam... Ne, pa nisi sad od tebe ukrala. Šta ti primetila? Ali kad si sad... Bože. Pucala si, brate, razumeš, znači... Ti sad nije.
Samo sam to htjela da izmiš. Bi mogla ovako jedan dan samo da iskuliram negdje. Gde? Ne. Samo jedan dan da ne vidim ove ljudi. I onako mir i tišina. Jedino na Rajsko? Može. I da se čuti. Zamisli ti to. Još da bude sunčan, onda možda se sjedi vani. Vaš, ovdje. Jao. Hvala. Hoćeš? To treba neki dobar zadatak s ovdje. Ma. 7 dana mozak notovu. Da. Osjećam se prije ona ništa. Jao, da se da ovdje. Ha? Ništa. Vjerovatno, da. Bog te mazu, ja sam u realiti. Ja ispoštovao sam ša do maksimuma. Vala, slušaj. A? Do maksimuma. Brendone. Čak sam i uhvatio Brendona u letu. Kako? Kažem, čak sam i tebe u letu uhvatio. Ti vidio još, nisam dobro skočio. Pa nema, džabe kad sam strong. A? Džabe kad sam strong. Ovi su se pozvali, jel? Svaki čas. Hvala. Ko? Da, da. Nisi težak, jel da? Nije, ne. Čak, čak, čak. Vrata! Znaš da znam, alo?